Na našu adresu svakodnevno pristigne mnoštvo priča, ali i ovoga puta smo za vas odabrali one najzanimljivije. Dobrodošli u današnje estradne vesti. Nikolija je svoju publiku počastila novitetom. U nastavku pogledajte video spot za singl O bivšima. O bivšima sve najbolje, i poslednjih mi ide na bolje, a oni meni najgore, šta će kad mi sebe ne vole. Nikolija je definitivno neko ko je svoju publiku navikao na česta iznenađenja. Ono što je ovoga puta pripremila je prava muzička poslastica. Naime, zasijala je u svom punom sjaju i ovoga puta, i kada je pesma u pitanju, ali i kada je video spot koji prati čitavu priču. Singl koji nosi naziv O bivšima, za samo nekoliko dana od premijere osvojio je ceo region. Pozitivni komentari pristižu sa svih strana, što je najbolji pokazatelj da su Nikolija i njeni saradnici i ovoga puta napravili pun pogodak. Tekst za ovu pesmu napisao je Vuksan Bilanović, koji zajedno sa Markom Morenom potpisuje i muziku. Po svemu sudeći, ovo će biti veliki letnji hit. Uostalom, poslušajte pesmu, pogledajte spot i procijenite sami. Da si ti baš taj, brzo vira ja dugo sekaj, kakav je bez mene osjećaj. O bivšima sve najbolje, jer poslednjih mi ide na bolje, a oni meni najgore, šta će kad mi se. Sa prvim danima leta i Indija odlučila da predstavi nešto novo. U pitanju je pesma pod nazivom Uragan. Poslušajte kako zvuči. Znala sam, tačno znala sam, da na tebe pala sam, i za moje srce ti si uragan. Nakon zdravstvenih problema i kraće pauze, Indira Radinović Indi sa velikim entuzijazmom vratila se na muzičku scenu novom pesmom pod nazivom Uragan. Atraktivna crnka je zasijala i ovoga puta u svom punom sjaju. Pored vokalnih sposobnosti, ona je u videospotu pokazala i odličnu liniju. Zanimljivo je da su autori pesme isti kao i za singl Slobodno me rani njene sestre Edite Aradinović, ali je muzički pravac potpuno drugačiji. Uragan je stigao, dugo najavljivan i ruši sve pred sobom, napisala je Indi na društvenim mrežama i tako oduševila svoje fanove koji su se uželeli njenog glasa. Pozitivne kritike na račun pesme, spota i njenog izgleda pristižu sa svih strana, a mi joj želimo svu sreću sa novim letnjim hitom. Znala sam da na tebe slaba sam i da za tebe žena prava sam. Definitivno je puno noviteta ovih dana, a ono što je svakako privuklo pažnju publike, pogotovo mlađe generacije, jeste pesma Vojaža i Breskvice pod nazivom Bezimena. Mlade internet zvezde Breskvice i Vojaž još jednom su oborile sve rekorde. Naime, ovaj mladi par koji je za kratko vreme osvojio publiku, svojoj listi hitova dodao je još jedan singl pod nazivom Bezimena. Za samo nekoliko sati od premijere društvene mreže su se bukvalno usijale, a pregledi na YouTube-u govore da su napravili pun pogodak. Inače, najavu ovog singla pratila je i priča da su se Breskvica i Vojaž verili, ali kako sami priznaju, sve je bio marketinški trik. Obzirom na to da su dospeli u žižu javnosti i da je ova pesma već postala hit, ne sumnjamo da su napravili dobar potez.
Završavamo snimanje u studiju, ali nastavljamo potragu za novim pričama iz života vaših omiljenih javnih ličnosti. Detaljan izveštaj vas očekuje već sutra u dobro poznatim terminima.